Moja baka uvek kaže, što više boja ima u tanjiru, to je obrok zdraviji. Zato danas spremam đuveč na baki način, jer verujem baki, a njeni obroci su uvek najbolji. Krećem odmah sa pripremom. Za ovaj recept bit će nam potrebno integralni pirinač, paprika, crni luk, pečurke, grašak, šargarepa, prazi luk, plavi paradajz, krompir, maslinovo ulje, biber i so. Prvo seckam papriku na kockice. Ona donosi onu prelepu crvenu boju i daje našem obroku posebnu prirodnu slatkoću. Nakon paprike spremam ostatak povrća. Sitno seckam crni luk. On je baza svakog dobrog domaćeg jela i oduvek je poznat kao čuvar imuniteta. Odmah zatim seckam i prazi luk. Njegov blaži i slađi ukus savršeno dopunjuje crni luk i daje jelu posebnu svežinu. Zatim prelazim na šargarepu za savršenu narandžastu boju. Ona je tu da pruži fini, blagi ukus. Sada je na redu plavi paradajz. On je prava riznica antioksidanata i daje obroku prepoznatljivu kremastu teksturu. I na kraju seckam krompir. Baka uvek kaže da je on tu da nas dobro zasiti i pruži nam energiju za ceo dan. U tiganj sipam malo maslinovog ulja i odmah spuštam crni i prazi luk. Pržim ih par minuta da zamirišu, a cela kuća već poprima onaj prepoznatljivi, topli miris doma. Sada ubacujem plavi paradajz i njega krčkam kratko da upije sve sokove. Zatim stiže paprika. Puštam je samo malo da omekša i oslobodi svoju slatkoću. Vreme je za grašak. Promešam pa dodajem šargarepu da se lepo proprži. Pogledajte samo ove boje u tiganju. Baka je bila potpuno u pravu. Sada idu šampinjoni. Čekam da omekšaju i puste svoje mirisne sokove. I za kraj od povrća ubacujem krompir. Sve dobro posolim, dodajem biber po ukusu, a onda sipam zvezdu ovog jela. Integralni pirinač koji će sve ovo savršeno da poveže. Inače, integralni pirinač sam držala u toploj vodi sat vremena pre pripreme, kako bi se brže skuvao i bio savršeno mekan. Sve prelivam vodom i ostavljam da se krčka na tihoj vatri dok pirinač potpuno ne omekša i ne upije sve ove divne ukuse. I moj preukusni obrok je spreman za serviranje. Obožavam ovo jelo. Neverovatno je zdravo, prepuno vitamina, a miriše tako dobro da cijela kuća miriše na bakinu kuhinju i detinjstvo. Ako vam se dopao ovaj recept, obavezno lajkujte video i prijavite se na moj kanal. Kliknite na ono zvonce za obaveštenja kako ne biste propustili nove, zdrave i preukusne ideje koje delim sa vama. Zapratite me, pišite mi u komentarima kako vi spremate đuveč i da li i vaša baka ima neki tajni savjet. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!